Projektno finansiranje je izum koji pomaže i finansijerima, a i investitoru da dođe do novca koji mu je potreban da bi se ostvario njegov projekat, a da oni koji daju novac da budu na neki način bezbedni. Padom Berlinskog zida i stvaranje novih uslova i sankcijama u Srbiji situacija se malo zategla, počeli su i bankroti i velike državne firme već su prestajale da postoje. Tako da su banke stidljivo se okrenule da prate projekte u okviru tih preduzeća, gde je država trebala da da zemlju kao svoju investiciju u vrednosti, i to je vrednovano oko 20% i sve dozvole, a investitor je trebala da ostatak, sav novac koji je potreban za finansiranje, radili su oko 800 miliona evra. EPS bi upravljao projektom i vraćao bi ili kroz novac ili kroz struju, šta god mu odgovara. I učešće banke bi se smanjivalo svake godine sa otplatom. Projektno finansiranje je pristup finansiranju velikih projekata preko grupe investicionih partnera koji udružuju svoj kapital i ostvaruju zaradu i povraćaj investiranih sredstava na osnovu generisanog novčanog toka projekta. Investicioni partneri su poznati kao sponzori i često uključuju finansijske institucije sa visokom tolerancijom na rizik. Mnogo više o tome šta je projektno finansiranje i kakvo je njegovo iskustvo u oblasti projektnog finansiranja reći će nam gospodin Toplica Spasojević, predsjednik ITM sistema. Gospodine Spasojević, dobrodošli u podcast Jezik financija. Dobar dan, hvala vam za poziv. Naše je zadovoljstvo naravno da imamo jednog uspješnog biznismena u ovom podcastu i uvažavajući činjenicu da u posljednje vrijeme često se koristi termin projektno finansiranje. Kako biste vi definisali projektno finansiranje? Projektno finansiranje je izum koji pomaže i finansijerima, a i investitoru da dođe do novca koji mu je potreban da bi se ostvario njegov projekat, a da oni koji daju novac da budu na neki način bezbedni. Stvara se jedan poseban entitet na koji će se prebacuje novac, a banka ili već investitor koji investira može da kontroliše plaćanje i stoga, znači, potpuno nezavisno. Do sada smo imali, kada smo i mi privredni subjekti u našoj zemlji, hteli da gradimo nešto, mi smo na ime svoje firme, na svoju reputaciju uzimali kredit i onda ga upotrebljavali za tako nešto. Bez obzira da li smo napisali da ćemo za to da ga upotrebimo ili za nešto drugo, banka nam je davala novac, a nije mogla da kontroliše da li ćemo stvarno upotrebiti za taj projekt zašto su oni odobrili. Sada na ovaj način projektno finansiranje je vezano za posebno formiranu firmu. Banka ima kontrolu. Naravno, mi kao nosioci investicije moramo da uložimo i određena sredstva. Da li je to 20 ili 30%, zavisi od banke do banke. To mogu i da nam priznaju kao zemljište, građevinsku dozvolu ili bilo koji drugi oblik potrebnog investiranja da bi se došlo do papira da može da se gradi. Kad dođemo do toga, onda se uključuje banka. Možemo li reći da je to onda i glavna razlika između tradicionalnog finansiranja u odnosu na projektno finansiranje? Zato što relaksira bilans. Upravo tako. Više banka ili finansijer ne gleda vaše bilanse, nisu mu važni. Čak i ako ste malo u slabijoj poziciji ili ako idete na tržište koje je zahtevnije, a vi nemate baš takve bilanse. Međutim, ako vam je projekat dobar, onda banka može da ga otprati jer ga kontroliše. Na neki način ga kontroliše. I to je sada kod nas postalo popularno možda dolaskom stranih banaka, i zapadnih banaka. I pre toga, da kažemo, ja sam poslovao i 80-ih i godina, tad sam krenuo i bio sam generalni direktor velike državne firme tada.
Mi smo poslali na naše ime i na reputacije i te firme su sve postavile po 50 godina i banke su i tako posmatrali. Svi smo bili u istom vlasništvu države. Banka je bila u vlasništvu države i mi kao firme smo bili u vlasništvu države. Tako da je postavilo to i neko uzajemno poverenje i plus iskristalisali smo se kroz sve te godine. Dolaskom, padom Berlinskog zida i stvaranjem novih uslova i sankcijama u Srbiji situacija se malo zategla, počeli su i bankroti i velike državne firme već su prestajale da postoje. Tako da su banke stidljivo se okrenule da prate projekte u okviru tih preduzeća. Ali se nije išlo na SPV-eve kao što se sada ide. Sada dolaskom zapadnog bankarstva u Srbiju, gde oni polažu račune svojim akcionarima u inostranstvu, gde je to već razvijeno, onda se i taj model finansiranja odomaćio kod nas. I on je dosta pomogao u ovoj eri do ekonomske krize 2008. da se razviju. Ja sam radio jedan veći projekat sa Raiffeisenom pre toga i to je se sve uspešno i lepo završilo. Da bi to tek došlo do izražaja posle ekonomske krize, onda su banke definisali, sad gotovo sve banke u Srbiji imaju taj oblik finansiranja i jedan od razloga zašto se ovoliko gradi u Srbiji je upravo taj olakšalo se pristup novcu. Vi ste pomenuli SPV, što je u stvari akronim od Special Purpose Vehicle, kao termin koji se odnosi na tu posebnu organizacionu jedinicu koja prati samo projektno finansiranje. Jel bi nam mogli da kažete kada se projektno finansiranje zapravo kao koncept finansiranja pojavljuje u svetu i kada se zapravo kod nas na ovim prostorima pojavljuje? Pa, kao što rekoh, to je već poznato od ranije i uglavnom je bilo vezano za infrastrukturu, za ili velike projekte kao što su elektrane, da li infrastrukturu u oblasti energetike ili infrastrukturu u oblasti putnog saobraćaja, vazdušnog saobraćaja, aerodromi. Oni su se uglavnom finansirali na taj način. Napravi se aerodrom, terminal 5 na Heathrow, isfinansira se na taj način, banke ga otprate. Ako su veliki projekti, a obično je vezano za te velike projekte su i skupi, da se radi sa konzorcijom banaka ili sindikatom, kako se to naziva. Ja sam i isto početkom 2000-ih napravio jedan projekat sa Blackstoneom, američkom velikim investicijnim fondom, sa EPS-om za jednu hidrocentralu koja još uvek nije napravljena jer je projekat u nekom momentu zakočen, a sada se samo o njemu i priča u oblasti energetike, gde je država trebala da da zemlju kao svoju investiciju u vrednosti, i to je vrednovano oko 20% i sve dozvole, a investitor je trebala da ostatak, sav novac koji je potreban za finansiranje, radili su oko 800 miliona evra. EPS bi upravljao projektom i vraćao bi ili kroz novac ili kroz struju, šta god mu odgovara. I učešće banke bi se smanjivalo svake godine sa otplatom. Dao se grace period od 7 godina da se napravi centrala, 2 godine za projektovanje i 5 godina za izgradnju. Znači 7 godina ukupno. I ta centrala je trebala da se završi negdje 2018-19. A ona je jako važna za balansiranje energije. Upravo ovo sad što imamo vetroparkove, solarne, ona bi bila idealna. Sad su naši počeli o tome ozbiljno da pričaju, a tad nisu shvatali značaj toga. I toliku prednost koju je takav projekat, naravno, insistiralo se da bude SPV. Banci je bilo dovoljno, odnosno investicijnom fondu je bilo dovoljno da taj projekat, ali su rekli ukoliko nešto pođe nizbrano, da li možemo da računamo i na hipoteku neke druge centrale koje imate, ali za sada je ovo ok. I eto, to je jedan tipičan infrastrukturalni projekat kako se on finansira.
Drugo, ja mislim da je ovo za nas mnogo važnije sada su ovi projekti koji su po meni, ja sad ne znam tačno kad se prelomilo, ali mislim tako neki 2003-2004. godine da je počelo sa tim oblikom finansiranja kod nas u našem regionu u Hrvatskoj i vjerojatno malo i ranije i u Sloveniji. Kod nas je to došlo, kao što rekoh, sa dolaskom zapadnih banaka. Ja mislim da sam ovaj projekat sa Raiffeisenom, to je bio projekat od nekih 7-8 miliona evra, tad je to bila velika cifra, radio se u skladišnom prostoru od 15.000 kvadrata u Šimanovcima. Oni su nam to finansirali, napravili smo bili SPV, oni su to pratili, mi smo dali zemlju i to je, da kažem, prilično dobro išlo. Za nas je bilo, ok, smo mogli da računamo na njihov novac, nismo morali da se zadužimo kod banke, pa onda kod jedne banke, pa kod druge, pa ako nam ustreba, kao što smo obično radili, onda idemo kod treće za dodatak, jer ovi su se malo sad uplašili. Ovdje smo dobili commitment na bazi projekta koji Energoprojekt nam je radio projektnu dokumentaciju, neku feasibility studiju smo radili. Nije to bilo baš onako toliko ozbiljno i relativno jednostavan projekat. Tako da smo to prilično efikasno završili, a sada sam i svedok i nešto smo i posle toga radili. Vidim da su sad kod svih banaka, oni su bili prvi. Čak smo na Kopaoniku sam ja izlagao, pozvali su, oni su imali konferenciju neku veliku, da učestvujem i da izložim taj success story koji smo mi imali sa tim. Ajde kažemo, bili smo neki pioniri u tom trenutku. A Raiffeisen je bio tada i najveća banka i prva banka. Mislim, malo smo i mi bili kumovi u njihovom dolasku. Boško Kosić pokojni je bio jedan od mojih jako dobrih prijatelja. I kad su oni došli 2001. 2002. godine, sedeli su kod mene jedno mjesec, 2 dana u kancelariji njih petorica da shvate kako funkcioniše ekonomski sistem u Srbiji. Nisu mogli da razumiju, jer mi ga nismo izdefinisali do kraja. Još nije bilo ni PDV-a tada. Bili su ostaci onog iz 90. godina državne banke, još uvijek su funkcionisale na onaj svoj stari način. Tako da trebalo im je vremena da shvate, i mi smo im bili prvi klijent. Tako da posle toga prvi klijent Raiffeisena. Sećam se, da malo skrenemo sa teme, imali su jednog pravnika, pa posle su primili još jednog. Svi su se sjatili, jer to je bila prva banka, sem Societe, ako izuzme, to je bila zajednička firma sa Beobankom, ali oni su bili, ajde da kažemo, više kao naša banka. Ovi su bili prva zapadna banka, dobili su green card license, da dođu bez toga da moraju da kupe banke. Ostale banke su morale da kupe neku domaću banku. I onda oni su bili u čudu šta ih je sve snašlo i kako to funkcionira. Mi smo im tu pomogli da se snađu na tržištu, ali oni drže se onoga stroga, imaju jednog pravnika, pravnik ode na odmor, nema ko da potpisuje dokumenta. Onda smo mi intervenirali, ljudi, dajte da ste normalni, imate 50.000 korisnika, nemate drugog pravnika. Tako da su se oni polako širili i zavladali su, bili tržište. Sad su drugi, treći, koliko vidim, Inteza je prva, Unicredit, oni tu su negde i dalje su operativni i funkcionalni. Tako da, kao što rekao, u startu su to infrastrukturalni projekti, a onda structure finance, to su ovo sad što se radi, a to su posebna preduzeća za jednu zgradu, za drugu zgradu, za treću zgradu. Pravite 5 zgrada, a za svaku zgradu pravite posebno preduzeće. A posle, šta da Bog, ili ih spajate, ili kad prodate sve stanova, onda ugasite to i onda ne treba vam više. Ja sad moram da vas pitam koliko zakonska regulativa odmaže, pomaže i koliko je u stvari doprinela implementaciji projektnog finansiranja u ovim našim prostorima? Pa zakonska regulativa je sad potpuno funkcionalna, ali ako gledamo istorijski, kad smo počinjali, naravno da nije bio. Ako vi nemate katastar, onda je jako teško to odraditi kad banka nema na šta da se uknjiži ili da stavi kontrolu neku. I to je bio veliki problem dok se to nije rešilo. Zakon o hipoteci. Pa i on je došao kasnije. Pa onda po meni
Zakon o izvršenju. I on je izuzetno važan, jer šta vam vredi da imate i hipoteku kad vi ne možete da uđete u svoji objekat. Zakon o izvršenju je tome pomogao, ali i s jedne strane i što je funkcionalan i efikasan, kod nas je možda i suviše efikasan, a s druge strane i onaj element plašenja, kao što nuklearne sile ne upotrebljavaju nuklearno oružje, ali služi ko za plašenje, tako i ovo. Kad vi znate da možete da vas izvršioci iseli za 3 ili 5 dana iz stana ili objekta, onda se i vi ponašate u skladu sa tim. Trudite se da se držite onog ugovora i dogovora koji ste napravili sa bankom. Po meni tih nekoliko stvari ključnih su bitno uticali na i to je doprinos države da dobro, onda posle toga i drugi zakoni koji su stvarno nas uveli u red zapadnih demokratija i nekih pravnih vrednosti koje njih krase. Budući da radimo na finansijskoj pismenosti, pomenuli smo i termin studija o izvodljivosti. Znamo da je to složen elaborat, ali kako bi ga vi definisali, pošto ste ih puno do sada imali prilike da pripremate? Dobro, studiju izvodljivosti je isto zakon propisuje, posebno za javna preduzeća. Po meni on je i važnija studija izvodljivosti za te javne objekte, infrastrukturalne, koji se tiču svih građana. Mi se obaramo sa studijama izvodljivosti za ove vetroparkove, hidrocentrale koje radimo, solarne, i tu je glavni uticaj na životnu sredinu. Naravno, ta studija izvodljivosti za banku, ona mora da da sve elemente. Da li je složena? Apsolutno je složena i kad pogledate njen sastav, možete da kažete za jedan veliki objekat kada ga radite da ste doktorirali to, jer on obuhvata i pravnu regulativu i ekonomsku, finansijsku, tehničko-tehnološku, stručnu i ekološku, sad što nas i najviše tangira kod ovih velikih projekata energetskih je ekologija. I biologija, evo vidite, mislim, sad radimo na jednom vetroparku velikom 120 megavata i radili smo nekoliko meseci, ja mislim 6 meseci su nam bili arheolozi, dok nisu prekopali sve. To nas je koštalo nekoliko stotina hiljada evra dok nismo razrešili dobio od njih, a posle toga su došli ptičari da vidimo koje su ptice, gde su koje gusenice, larve i tako dalje. Da ih zaštitimo. Ali to se srećem. Ne daj Bože, ako da vam se doseli neka ptica na neko drvo pored vašeg vetroparka, pišite, zatvarajte projekat i krećete na nekom drugom mjestu. Na tom više nema. Država dosta ozbiljno to radi i dosta ozbiljno to postavlja i tu nema izuzetaka. Kada pričamo o projektnom finansiranju, interesantan je i vremenski rok na koji se projekti koji su finansirani kroz projektno finansiranje realizuju. Možete nam nešto o tome reći? Pa, projektni rok zavisi od vaše potrebe, jer ovi građevinski manji objekti, oni se završavaju u 2-3 godine i tu je finansiranje to koliko vam treba, nema potrebe. Sad, kako je konjunktura u ovom momentu, vi možete da prodate stanove i u pretplati. Kad zabodete ašovu zemlju, već možete da počnete da prodajete, uzimate avans. Avans se obično uzima 20%. Tek da ga upišete, da je tu kod vas, da ne bi otišao kod nekog drugog. A posle sukcesivno, u zavisnosti od završetka radova, dok ne preuzmu, isplate vam sve. Mislim da je sljedeća faza će biti da ih čekate i posle toga, da im date i neki rok od 5 godina, ali to još više niko ne radi, a ja očekujem da će to da bude uskoro, kad presuše ovi keš kupci, da će to biti sljedeće, jer im je lakše da vama otplaćuju to, nego sada idu kod banke za kredit hipotekarni ili slično. Dosta ima tih keš kupaca, pa kaže, ajde da produžimo još 3-4 godine. Znači, 2-3 godine je za stanove. Za ove druge, kao što sam vam pomenuo, ovaj prvi projekat, on je bio na 20 godina. Plus 2 godine projektovanja i 5 godina izgradnje, 27 godina. Mislim da je slično i sa
putnom privredom, da oni na sličan način to rade, jer imamo, u startu su bili EIB, EBRD i te međunarodne institucije koje su davale novac za tako nešto. A danas imamo Export Credit Finance od firmi iz Kine koje su najlakše, jer vi tu imate EPC plus Finance, gdje vam se u paketu daje i projektovanje, inženjering, izgradnja, ali dodate i finansiranje. I tu ide od 10 do 20 godina finansiranje za toga. A evo sad su shvatili i druge zapadne firme da ako žele da konkurišu Kinezima, ako žele da dobiju projekt, da moraju da se uključe i u finansiranje. Evo, baš sam pre 2-3 dana vodio panel na Beogradskom ekonomskom forumu o infrastrukturi, pa malo sam i upoznat i sa putevima i železnicama, iako to ne radim, ali pratim šta se radi. Bio mi je i ministar Vesić i bio je i direktor UK Export Trade agencije. Oni su se uključili u tako nešto. Uslov je da 20% opreme ili inženjeringa, projektovanja, nadzora bude iz Velike Britanije ili firme koje oni smatraju svojima, a 80% finansiraju oni. Uključili su se Moravski koridor već i odradili su oko 500 miliona evra su dali za Moravski koridor Bechtelu, jer Bechtel, ajde da kažemo, sestrinska firma na neki način. I imaju, ja sam se malo i našalio, kažu, može to da bude i srpska firma, možda bude i turska, evo sad su pregovarali sa Turskom, imaju 5-6 projekata u pipeline-u, a malo smo se našalili, ja kažem, znači sve finansirate, da, sem Kineza. Da, sem Kineza. Da. Ja vas moram pitati, a što je to projektno finansiranje čini toliko složenim? Pa za mene... Za vas lično? Meni nije složeno. Volite? Meni je to, ajde da kažem, jedan elegantan način da svi budu zadovoljni, a vi dobijete sredstva, ajde da kažemo, imate obećanje, komitment za sredstva i da možete da se opustite, da se koncentrišete na gradnju ili već šta radite. A banka se uključuje. Na neki način vi imate kontrolora i partnera, a to je banka. I sad, verovatno je složeno tamo gdje imate risk management u banci koji baš ne razume mnogo i koji je dosta strog. Da pomenemo te rizike. Koji su to rizici koji prate projektno finansiranje? Pa dobro, sem globalnih rizika, kao što je globalna kriza neka ekonomska, ili kao što je COVID kriza, da, nije planirano. Pa sve stane, nema prodaje. Da. To može da bude rizik za banku. Ali s druge strane, po meni i nije. On je rizik za cash flow banke ili za taj njeno obećanje kad će novac da je se vrati. Ali banka je sigurna jer ima obezbeđena zemlju, projektnu dokumentaciju. Da li će da se projekt završi za 2 ili za 3 ili 4 godine, neće da pobegne. Imajući u vidu kolika je sada inflacija, vi ste uvijek na dobitku kao banka. Ako banka to preuzme pa sama završi i proda ili preproda nekom drugom da završi, po meni je ona sigurna. To je rizik za banku. Rizik možda bude da ti nisi dovoljno dobar, da nisi uzeo dovoljno dobre podizvođače, da su napravili grešku na konstrukciju. Ima li političkih rizika? Imate nadzor koji to kontroliše sve. Imamo li političkih rizika? Pa politički rizik može, ukoliko taj više nije darling politike, nego se okrenuo na drugu stranu, pa mogu da mu prave obstrukciju, pošto mi nismo savršen sistem, pa da kažemo da institucije isključivo rade svoj posao, one mogu da budu pod uticajem politike, pa može da se desi jedan takav rizik, ali svesni smo i mi da, mislim da je gospodin Mišković u ovoj knjizi svoj drugoj napisao da oni koji žele se bave biznisom treba da budu na liniji sa politikom, da ne bi trebali da skreću. Tako da mislim da je poruka i u Rusiji,
a i ovim svim drugim zemljama, uključujući i našu, jasna da ukoliko želite da ste u velikom i ozbiljnom biznisu, ne morate vi da budete član stranke, ali ne treba da budete baš isključivo protiv vladajuće stranke. A mislim, nije to daleko ni na zapadu. Evo vidite i sa Elonom Muskom šta se dešava, kakvi su pritisci na njega zato što se opredelio da podržava Trumpa. Ali evo nekako se izborio. Kako se približavaju izbori pa Trumpov rating raste, pritisak na njega se smanjuje. Da. Koje su očekivanja investitora kod projektnog finansiranja? Šta mislite? Pa očekivanje investitora su da ono što je zacrto da ostvari. U ovo vreme inflacija možda ostvari malo i više, jer malo je panika na tržištu, pa ljudi gledaju da što prekupe i cene rastu, nema dovoljno tih kvalitetnih nekretnina, ako govorimo o nekretninama, i ako govorimo o ovom najjednostavnijem obliku finansiranja, to su stanovi, zgrade, eventualno neki komercijalni objekti, onda investitor možda dobije i više od onoga što je očekivao. Jer evo, prijatelj jedan moj koji radi jedan veliki projekat sada, je 6. put promenio cenu. 6 puta za godinu dana je promenio cenu. Krenuo je primjer od 2200-300 kvadrat, sad je na 3200. Zato što ima tražnju. Tako da njegova očekivanja će biti prevaziđena, ali on gleda da pokrije troškove i da napravi neku zaradu koja je primerena svom riziku investiranja, angažovanja i troškova koje ima. Moram da vas pitam, proces javnih nabavki ovdje je izuzetno važan. Koliko je on složen? Proces javnih nabavki je dosta složen i komplikovan kod nas. I nikad niste sigurni da ste ga završili. Ajde pričamo o javnim preduzećima i državnim preduzećima. Za nas u privatnom sektoru mi možda imamo i pozivni konkurs, a možemo da imamo i pravnu javnu nabavku. Zavisi ako banka insistira da to bude, što je dosta komplikovan proces. Obično se uzmu 3 relevantna proizvođača, dobavljača ili građevinske firme koji su relevantni na tržištu da daju najbolju cenu, pa se onda malo ispregovara, usaglašava. Ja imam jednu situaciju kad sam radio jedan objekat, Gemax mi je radio, ako mogu da napravim mali izgled. Gemax je bio jedan od dobavljača, mi smo to radili, Excel tabele 5 smo imali u tom momentu po različitim kategorijama. Građevina, svetlo, krov, oprema i tako dalje. Neki su dali sve pozicije, neki su dali delimično, pa smo ih usaglašavali. Na kraju smo izabrali Gemax, tada je on bio i najkonkurentniji. Gotovo svim. Tamo gdje nije bio konkurentan, ja sam išao na to da kažem, slušaj, imam bolju ponudu, a ako želiš da se svedeš na njihovu, onda dobiješ posao. I na kraju je bio još jedan uslov, a to je, ja sam imao termin u Gemax holu da igramo tenis petkom od 7 do 9, a u 8 je bila filharmonija. Tako da sam nešto morao da propustim i onda kad sam, Đorđe koji je bio vlasnik Gemaxa imao termin četvrtkom. Četvrtkom se nije igrala ni košarka, ni fudbal u to vreme. Sad se igra svaki dan. Ali ja mu kažem, slušaj, imamo sve, ovo smo se dogovorili, ali jedan uslov, ako mi daš tvoj termin, da se zamenimo, ti idi petkom, ja ću četvrtkom, onda smo stvar dogovorili. On je zakukao, ne može, pa to je njegov termin. Pa ja kažem, to je uslov. Tako da ima i drugih uslova. To sam htjela da vas pitam. Koliko su zapravo lični kontakti bitni kada u pitanju su projekti koji su izuzetno finansijski intenzivni? Pa ne možete bez toga. Prvo, ta poverenje, evo jedna Harvardova studija kaže da će u budućnosti 80% svih transakcija da se dešavaju između ljudi koji se poznaju i koji veruju jedni drugima. Nema ono, poslao sam 100 mailova, pa ko će da mi se javi? Ne. Nego sam poslao
3 maila ljudima koje poznajem i znam da ću sa njima da završim posao. Tako i ovdje. Prvi kontakt je banka, da imate načelno dogovor sa njima da će da vas otprati ako vi završite svoj deo posla. Ali tu morate znati nekoga ko je broj 1 u banci, je li tako? Pa treba da znate ili šefa korporita, mislim da je to dovoljno. Posle vam je problematičan šef riska koji uvijek imaju primjedbe na šta god da im donesete. Ali, ajde kažemo da se prvo sa njima okvirno dogovorite kako im se čini projekat koji ste vi zamislili i da li bi ga pratili. Sada je sreća što imate 7-8 banaka koje imaju sve razvijeno dosta dobro projektno finansiranje, odeljenje za projektno finansiranje. Da možete da 5-6 mjesta dodete i da razgovarate. Dakle, oni su međusobno jedni drugima konkurencija. Konkurencija i onda kad nemaju posla, evo sad na primjer EBRD nema posla u Srbiji. To je lepo čuti. I onda se trude, evo sad jedna firma u kojoj sam ja u nadzornom odboru je dobio kredit dobila je firma kredit od EBRD-a. Druga firma koju saleću da bi im dali kredit jer nemaju dovoljno posla. Znači, kad okvirno se dogovorite sa bankom da bi mogla da vas prati, a ukoliko vi odradite svoj domaći zadatak, onda idete u realizaciju, kupovinu prostora, zemljišta, počnete da razgovarate sa svojima interno, da se napravi neki biznis plan, vrlo grub, da vidite da li to sve drži, da li to pije vodu danas. Ako vi kažete kupite, ne znam, na Senjaku, Dedinu ili na Vračaru 5-6 stari placa, onda idete u sekretar da vam kažu šta može tu da se sazida. Ako vam kažu tu može 1000 kvadrata, vi ste to platili, ne znam, 1.000.000 evra, onda vi tih 1000 kvadrata iskontroliš, znači 1000 evra vas košta po kvadratu samo zemlja. Onda ide gradnja, ako vas gradnja košta još neki 700-800 do 1000 kvadrata, to stan vas već košta 2000 evra. Plus finansiranje koje dodate na to, ostali priključci i sve ostalo što je, to je već 2200-300 evra, vam je taj minimum koliko će da vas to sve košta. Ako vi danas možete tamo da prodate po 4000, 4-4.500, vi već imate dovoljno prostora. Naravno, to treba oduzeti ovih 20% koji su bruto neto, hodnici, to ne prodajete ili ga transferište u cenu. Garaže su druga priča. Znači, imate 2-3 nivoa planiranja, kalkulacije, usaglašavanja, ali vam je ključ cena po kojoj se prodaje. Ako možete da dođete do neke razumne cifre da vam ostane neki 30-40% unutra, a znate da će uvek biti neplaniranih troškova, onda vi sa takvom konstrukcijom odlazite ponovo u banku pa im onda objašnjavate. Onda oni kažu, ok, ovo nam delo je dobro, završavajte posao. Potpisujte ugovor za zemlju, radite projekat, tražite građevinsku dozvolu. Sad kad sve to dobijete, onda idete kod banke na konačno odobrenje. Ali zato vam kažem, važno je da imate neki commitment s njihove strane. Jer ako ovo sve uradite, a još nemate finansiranje, vi ste već dali tih nekih 20%. Ima još jedna varijanta da vi možete sa vlasnicima zemlje da se dogovorite da im date to u stanovima. Po principu nemate trošak. Ali oni moraju da vam daju dozvolu da banka može da se upiše na taj SPV koji vi pravite. Eto, to je neka procedura, ali ste ključ vi, preduzetnik. Vi morate da sagledate sve te rizike i da vam banka iskoči. Kažem, sad je malo lakše što imate nekoliko banaka, pa će valjda nekada uskoči. Ili da idete friends and family, finansiranje. Kome treba stan ili dobavljačima. Ajde da ti ne platim pa da ti dam jedan stan i tako da se rešite i da dođete do one 3/4 stanova da prodate na taj način, ona 1/4 verovatno će neka dobit da vam bude, pa to možda izdržite. U tom svetlu ja moram da vas pitam koliko je samo finansijsko modelovanje zaista složen proces kada je u pitanju projektno finansiranje. Pa evo, kao što i rekoh, nije lako dokučiti sve te sitne finese zanata,
moralo bi, da kažem, da krenemo od troškova banke na tržištu, drugih troškova koji idu. Sad ima i dalje vam drže obrada zahteva koji ide od 1 do 2%. To uopšte nije malo. Drugo, banka vam na taj insistira... iznos 1% od vrednosti ukupne investicije. Da. Pa onda vam stavlja nadzor svoj i stavlja svoj nadzor koji vi plaćate, da oni proveravaju pre nego što puste svaku stavku, njihov nadzor ili kako ga oni zovu konsultant, da odobrenje. Vi morate imati i formalni nadzor sa vaše strane. Tako da, kad to sve posložimo, s druge strane, i proces nabavke, oni kontrolišu i sve dobavljače da budu kredibilni, jer ako dobavljač nije kredibilan, pa mu padne fasada, ne daj Bože, onda se ceo projekat urušava. Ili ako je unutrašnji radovi nisu dovoljno dobri, onda ćete vi doći, ne daj Bože, se stavili azbest neki, onda možda rušite zgradu, ali dobro, to ne može da prođe zbog procedura svih. Ali ako su, kao što je bio glas nekoliko projekata u Beogradu, da su završni radovi loši, to je stajalo dosta dugo neprodato. Evo, sećate se Belvila, gdje su bili na glasu da je loše prodato. Koja je to banka? Hypo banka je to finansirala. Imali su problem. Nisu mogli za 1.100-200 evra nisu mogli da prodaju stanove. Dok nije došao novi talas potrebe za stanovima, pa je onda sve to prošlo, pa su se zaboravili. Znači, imate tu niz tačaka gde možete da pogrešite i tu je bančin risk dosta osetljiv. Oni to jako prate i gledaju. Sad su oni iskusni, sad sve znaju. Na primjer, Erste ima jako, tamo je Čupićeva supruga, šef toga, oni imaju i dobro projektno finansiranje za obnovljive izvore energije, za hidrocentrale. Su polovinu ovih malih hidrocentrala isfinansirali u zemlji, evo sad su prešli na solar i vetar je malo zahtevniji. Ovi projekti od 100 megavata koštaju 200-250 miliona. To nemaju one te kapacitete. Tako da i banke vole ove manje projekte jer to sve može da se odobri u Srbiji. Oni su i tu od 2 do 5 miliona, to mogu da daju odobrenje. Van toga mora se ide na njihove centrale, što komplikuje stvar. Tamo imate brdo drugih projekata, da li će da investiraju u Sloveniju ili u Češku ili ono gde je Evropska unija. Njima je lakše to da prođe tamo. To je za vaše modelovanje dodatni problem koji niko i ne gleda. A ako je malo veći, mora da ide tamo. I u tom svetlu moram da vas pitam koliko u stvari fenomen koji se zove inflacija i uopšte promenjivost kamatnih stopa utiče na parametre kojima mi merimo u stvari opravdanost određene investicije, u ovom slučaju u projektnom finansiranju. Pa, ako je na 2 godine, to i nije tako strašno, 2-3 godine. Ali ako su ovi duži ako su ovi, ne znam, luke, aerodromi, to je na 15-20 godina i tu ne možete da sagledate kolika će inflacija da bude. Biću slobodno da vas pitam, kad se govori o projektnom finansiranju, obavezno se pominje i termin diskontna stopa i proces diskontovanja. Imate lična iskustva prilikom, da kažemo, tih projekata izrade dokumentacije. Kako ste vi utvrđivali diskontnu stopu? Šta nam je diskontna stopa? Koliko nam je tu inflacija uticajna i tako? Pa znate šta, mi smo to stavljali prosječne neke kamate koje nisu male u Srbiji sa nekim dodatkom na prosječne cene kapitala. Da je neki dodatak na rizika. Ili gledamo šta bi nam da investiramo nešto bez toga da se zamajavamo sa svim tim kompleksom, nego jednostavno da uložimo u nešto što je jednostavno i brzo, efikasno da se vrati. Kupite robu, prodate, koliko bi nam tu bilo. Taj oportuni trošak, šta bi mogli da zaradimo na drugoj strani kad ne bi zarađivali, kad ne bi to radili ovdje. Tako da je to kamatna stopa plus nešto. Međutim, evo, kod nas privrednika
drugo je država. Kod nas privrednika mi radimo i neke investicije koje nisu direktno profitabilne. I tu dolazimo u problem sa bankama, pa moramo na drugi način da ih finansiramo. Onda ih finansiramo na tradicionalan način, a to je da uzmemo kredit za obrtna sredstva ili za šta već, pa onda ih premotamo ovde u investiciju. Zato što neki put je nama investicija nije isplativa čisto komercijalno, ali je za imidž ili za neke druge stvari koje su važne, za infrastrukturu firme važne. Banka to ne vidi tako. Evo, daću vam jedan smešan primjer. Sport kafe u Beogradu. Radili smo i posle još nekoliko. To nismo ga ni odrađivali sa bankom iz svojih sredstava, ali je to koštalo nekoliko miliona evra, 2 miliona evra, odnosno maraka je tad to bilo. 1997. smo ga otvorili, mi smo bili distributeri Nike-a i to je bila najbolji restoran u Beogradu što se tiče tehnologije, ekskluzivnosti. Imali smo 30 televizora, ravnim ekranima, 10 satelitskih antena. Mogli ste gledati bilo koji sportski događaj u svetu. Australijska ambasada dođe, kompletna ambasada da gleda australijski fudbal. To nigde ne mogu da gledaju, mogu kod nas. Ili Formula 1 u 2 ujutru u Brazilu. Kod nas se gleda, sedi McLarenov stok, ovi koji navijaju za McLaren, za Mercedes, za Ferrari, to samo što se ne potuku. A to je bilo u sklopu promocije Nike-a i svi sportski savezi, gde smo mi bili sponzori svih saveza i svih klubova, su dolazili tu, pričali o tome i mi smo na Nike-u imali enormnu zaradu, a na sport kafeu smo se pokrivali. Sada smo otišli kod banke, ona bi rekla, pa kao daj da vidimo šta je stopa povrata, kako ćete i to da završite. To je, a mi smo firma, mi nismo privatnik neki koji sad ubacuju kasu, mi smo to sve radili formalno, imali smo direktora, zamjenike, šefa nabavke. Kod nas, mi smo konkurisali ljudima koji imaju jednog čovjeka koji sve to radi. Mi smo imali HR-a koji je bio kod njih je to bilo, brate, dobar si konobar, dođi kod mene da radiš. Tako da mi nismo bili konkurentni u toj oblasti i tu bi banka bila u pravu. A s druge strane, uradiš i tako nešto, mi smo imidž popravili u toj oblasti koja nam je bila potrebna 3-4 puta. Možda čak i taj distributivni centar koji smo mi nazvali, napravili smo ga, mislim, 2005. 2004. To je bilo prvo pametno, ozbiljno skladište koje je postojalo na teritoriji Srbije, možda i u regionu. Znači, sve je bilo umreženo, elektronika, viljuškari koji su imali kamere na sebi. Mislim, 2003. godine. Ja sam godinama radio Sony i 84. sam video skladište u Japanu koje je potpuno automatizovano i mrak u skladištu. Ne treba im svetlo, ima nikog. Sve kompjuteri kontrolišu. I onda, ajde kažem, vođen tom idejom, rekao sam da napravimo neki iskorak i ovdje i kod nas. I bio sam u pravu. Mi smo plaćali to skladište mnogo više nego što se skladišta tada plaćala. A sad nemate ni jedno skladište u staroj formi jer ne možete da obavite posao za koji mi smo tada snabdevali 10.000 prodavnica svakog dana. 10.000 prodavnica. Pa zamislite koliko je to otpremnica. To je katastrofa živa. Sad 20 partnera. Znači, u neke prodavnice su išle od 5-6 partnera koje smo radili logistički plus naših 10-15 firmi. To ne može niko da objasni. Sad ja ne mogu banci da objasnim, a ona mi kaže, pa čekaj, a što tvoje skladište će da košta, ne znam, 6 evra po kvadratnom metru za iznajmljivanje kad imate za 3, bilo gde. Ja sam rekao, ali ne mogu ovaj koncept koji ja hoću da razvijem, ultra brzu logistiku po celoj Srbiji u jednom danu, 24 sata od naloga koji dobijem da ga isporučam. Ja to ne mogu. Eto, tu se mi nekada malo razlikujemo i ne pratimo čisto ekonomsku logiku. Neki put i pogrešimo i neki put banka je u pravu, ali to vam je kao sam pomenutim maskom. Rizikujte, investirate u nešto potpuno ovo što niko ne zna kako će to da funkcioniše. I tu smo mi, preduzetnici. Mnogo važniji nego što je sama
korporacija. Mi nosimo taj progres. Korporacija retko kada nosi progres. To je istina. A recite nam onda, koji su to pokazatelji koje vi kao kriterijume za ocenu neke investicije najviše volite, baš vi lično? Pored perioda povraćaja. Pa mislim da period povraćaja je po meni dosta važan na našem prostoru, zato što ovdje ne znate šta će da se desi za 3, 5, 7 godina. I pre svega gledamo i kad razgovaramo sa bankom, kad napravimo nešto, gledamo što pre da banku isključimo i zbog troškova koji kasnije su neproporcionalno veliki. Kako vraćamo, neke stvari ostaju fiksne. Gledamo da to razrešimo što pre. Po meni taj IRR bi trebao da bude jedna od, jer to svi partneri sa kojima radimo ili pripremimo projekat za prodaju, jer mi i te stvari radimo. Na primjer, je taj jedan vetropark, mi ga spremimo, svu dokumentaciju i dobijemo onaj RTB, ready to build papir, praktično građevinsku dozvolu, ali sa svim priključcima. I onda ga prodajemo. Onda sad oni ubacuju u model koliki će IRR da im bude i onda na bazi toga mi znamo da oni to gledaju. Mi ne gledamo samo to. Neto sadašnja vrednost, to je jedan od pokazatelja. Kad se diskontuje pa dobijemo neku sadašnju vrednost, pa 20-ak treba da bude minimum po meni na šta mi računamo na našu investiciju. Ali koliko je imidž u stvari, koliko imidžu doprinosi investitora ovaj koncept finansiranja? Da li su zainteresovane finansijske institucije da uđu u ovaj projekt, ovaj koncept finansiranja zbog imidža? Sigurno im je mnogo lakše da rade sa nekim ko nije imao promašaja ili ako je imao neki promašaj koji se desio zbog krize ove ili one. To je jedna priča. Drugo je kad vi imate na papiru projekat, a kad pogledate investitore, vaše ne deluje mnogo ozbiljno, onda imate neki zazor u sebi, jer papir je jedna stvar, a ovo, kao što rekao, ova Harvardova studija, u budućnosti će biti mnogo više toga na ličnom. Ne mislim na ono da li ste nekoga podmitili ili ne. Ne govorimo o tome uopšte, nego da vam ljudi veruju. Po meni je to osnov i življenja da čovjek izgradi, imidž je jaka reč, nego da izrazi poziciju u društvu, da mu društvo veruje, da je on društveno odgovorna osoba i takav čovjek neće se igrati sa svojom reputacijom. Njemu reputacija mnogo više vredi nego taj jedan projekat. I iz ovoga što radim sa bankama, ja znam da mi dosta bankara kaže da, sa ovim on je uspešan, ali mi sa njim nećemo da radimo zato što nije dobar ni za našu reputaciju da se pročuje da radimo sa takvim tipom čoveka, jer nikad ne znate kako će glupost onda napravi nepredvidive ili da postane spakuje pare i ode u Dominikansku republiku ili slično nešto. Aha. Sad moram da vas pitam, pomenuli ste tokom razgovora između ostalog i da je za obraćanje finansijskoj instituciji kao što je banka mnogo važno da poznajete nekoga ko je broj 1 u korporejtu. Gde finansijske institucije prepoznaju interes kada je u pitanju investiranje u projektno finansiranje kao koncept? Pa ja mislim da su, evo kao što i rekao, da su gotovo sve banke ozbiljne prepoznale taj koncept kao jednu ozbiljnu priču koja je njima sigurna s jedne strane, s druge strane brza, efikasna, imaju dobru zaradu, a mislim da imaju i ekstra zaradu kroz sve ove stvari. Od analize projekta do ovih njihovih konsultanata, a znaju u ovom momentu je to jako dobar koncept jer je tržište nekretnina izuzetno lukrativno i neće niko da propusti takvu priliku, uključujući banke. Van toga nemaju oni ni mnogo prostora, sem da kupuju obveznice
i blagajničke zapise države i ministarstva i Narodne banke i da finansiraju građanstvo. Ova strane firme koje dolaze, one imaju uglavnom svoje finansiranje, donose ga, tako da ove naše firme su, da kažemo, nejake još uvek za neki ozbiljan korporat, sem 5-6 nekih većih koji su se definisale, ne znam, MK Grupa, Delta, Nelt i još nekoliko, ali to je Južna Bačka, prst je jedne ruke ili dve ruke. I oni kad gledaju šta da finansiraju, znači imate građanstvo, malo to korporata, malo državu, banke investiraju u EPS, još uvijek imaju svaka svoj portfolio koliko im treba, onda vam ostaje ovo koje gotovo sigurno imate izuzetno tržište u ovom momentu i to traje već 6-7 godina i trajeće još možda godinu, dve dok je ova inflacija, a inflacija u svetu i dalje ide svojim tokom. Sjedinjene države štampaju novac, Evropska unija štampa novac, Velika Britanija, Rusi, Kinezi, svi štampaju novac. I zašto cene nekretnina ne padaju? Zato što cene i dalje rastu. Cene energenata su otišle koje su ugrađene u sve ostale proizvode. Znači vama cene idu gore i cene nekretnina gore ne padaju. Ljudi se plaše posebno u našim oblastima ovdje gdje živimo, a tu dolazimo i na sam početak vaše priče finansijske pismenosti. Ljudi ne investiraju u druge oblike za svoju budućnost, kao što su berza, akcije, zlato, druge valute i slično. Idu u klasičan ili standardan. Jevreji su u pravu, nekretnine i tako dalje. Zato što će ovdje biti nekretnina, a stanovništvo pada. Sad imamo i Ruse i Ukrajince koji su došli ovdje, neki 300.000, koji su održavaju tržište nekretnina. Ne kupuju oni mnogo, ali iznajmljuju. Pa mi dobijamo privid da je tržište nekretnina mnogo veće. Tako da bankama to sada odgovara, posebno što su ciklusi mali. I bankama je to super. Znači, oni to sve završavaju. Mislim, nama, investitorima, isto odlično da ste mirni, da ne razmišljate, da ne uzimate razne tipove kredita za obrtna sredstva, pa to konvertujete u dugoročni, ajde uslovno ovaj srednjoročni kredit. Tako da, mislim da je ovo za sada situacija win-win za sve učesnike. Na kraju krajeva i za kupce. Jer on danas kad kupi, već sutra je skuplje. Samo da nam se ne desi američka kriza sa prajma Fannie Mae. Iz 2008. Da. Htjela sam vas pitati, kada je u pitanju projektno finansiranje, budući da ste prisutni na međunarodnim tržištima, kakva je situacija, da li je tamo dovoljno zastupljeno, vidite li perspektivu i dalje razvoja projektnog finansiranja na međunarodnim tržištima? Ajde, ja tamo ne koristam i tamo imamo komercijalno finansiranje za trgovinu i tako dalje. Nismo nešto investirali pretarano napolju, sem ovo nešto Crna Gora, Bosna, ali na zapadu sam prisutan, često sam tamo i u Londonu i u Beču, pa gledam šta se dešava. Mislim da ovaj koncept je zaživio svuda i da posebno posle 2008. kad je bilo i bankrota nekoliko velikih, pred svega i građevinskih firmi i investitora u oblasti građevine, da je sad ovaj koncept projektnog finansiranja sa SPV-em njima mnogo bliži, mnogo im je draži i da to ide, gledam u Austriji, baš imam i nekoliko prijatelja koji su kod Soravije i kod ovih velikih investitora. Banke su se opekle, a sada je mi ovo idealno. Tako da taj koncept je na kraju ispao i kod nas, a i na zapadu vrlo, vrlo uspešan i što se tiče komercijalnog. Što se tiče
ovog infrastrukturalnog gdje su države uključene u to, banke isto vole takvu neku oblast finansiranja, jer pored čistog tog komercijalnog dela koji se prati, otplata, rok otplate, prihodi budući i tako dalje, imaju garanciju države. Pa im je to milina jedna. Jer za neke projekte, kao što je za onaj moj Sport Cafe projekat, gdje nisam bio siguran da li će biti komercijalno, nije mi ni bilo važno. Tako i ovdje, kad radite put na 30 godina, 50 godina, da li će ta trasa da zaživi, neće, da li će imati dovoljno voze. Oni nešto mere, ali uzimaju u obzir razvoj toga i računaju da kad se napravi put, da će tu da se napravi neke fabrike, da će da se zaposli i da će ljudi da ostanu tu. Čak i ovo što smo pričali na Beogradskom ekonomskom forumu, da će natalitet da se poveća kad ljudi dobiju posao, da onda mogu i da se opuste, onda imaju i put da mogu da odaju do bolnice u Beograd ili Kragujevac ili gde već. Mislim, sve je to tačno. Sada ja nisam siguran da mi možemo da egzaktno izmerimo šta će se desiti u 20 godina i zato banke uzimaju i garanciju države. I vidimo da je ovo vrlo interesantna priča, međutim, privodimo je kraju i sad moram da vas pitam, imajući u vidu da se bavite izuzetno stresnim poslom, kako se oslobađate od stresa? Ima li tu sporta, vremena za sport? Pa naravno, ceo život sam u sportu i mislim da je to jedan dobar ventil. Imate ljude koji imaju, svako ima svoj neki ventil, način da spusti taj nivo stresa koji se dešava. Danas vam je i samo življenje stresno. Danas vam je preći iz tačke A u tačku B u Beogradu već stresiv. Ulazak u kružni tok na Slavi ili na autokomandi. Izlazak. Kad uđeš treba da se izađe. Je već stres. Tako da, a da ne govorim sad i o poslu kad ste imali i krizu kao što je bila COVID kriza i post-COVID kriza, da ne govorim o onoj velikoj finansijskoj. Imali smo vi i ove manjih nekoliko koje smo prevazišli pa se nisu mnogo primetile. Tako da neko to radi sa jogom, meditacijom, neko kroz šetnju šumom. A neko igra tenis. Ja sam od uvek bio u tom sportu, već 50 godina se bavim aktivno sportom i dan danas, znači tenis, golf, po neki put kad nahvatamo staro društvo za košarku, odigram košarku ili sa unucima, pošto sad oni već stasali da mi budu dostojni protivnici, bez obzira na ove moje godine, ali ozbiljno igram i sa njima. Tako, ta 3-4 sporta, teretana naravno, saune, mislim da svaki čovjek treba dan, dva da odvoji za neku teretanu, se zategne, da ode malo i u saune, da se opusti i onda je to način da se akumulira energija za ovo što nas čeka sljedeće nedelje. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i nadam se da smo na ovaj vrlo složen koncept finansiranja ipak bacili neko lepo svetlo. Hvala i vama, bilo mi zadovoljstvo.